Evo da kažemo odmah našim gledocima, od 23. do 28. jula u već pomenutoj Rujnoj Zori održano vrlo bitno takmičenje u kome učestvovalo koliko takmičara? Učestvovalo je 10 najboljih omladinaca do 20 godina Srbije i 10 najboljih omladinki do 20 godina Srbije. Znači, elita srpskog šaha, znači buduća elita srpskog šaha i ja sam, moja zapažanja tu su, zaista sam iznenađen nivom organizacije rada sa pojedincima, nivom ulaganja i nivom koji su ta deca dostigla. Tu ima dece koja su i po 15-16 godina pa su u eliti. Ima i onih od 20 godina. Mi smo počastovani tim da je naš prvotimac Lajković Stanko, majstor, učestvovao na tom turniru. I to je za njega svakako velika škola. Ne u šahovskom smislu, ali u smislu da vidi. Znači, on je prvi put se sreo sa šahovskom, da kažem, industrijom. Znači, imao je prvi put protiv sebe detaljne pripreme, protivnike koji se spremaju za svaku partiju, koje prate treneri, čiji rad i nastup na turnirima finansiraju ili roditelji ili klubovi. Ja sad ne znam tačno, niti sam išao da ih pitam pojedinačno, ali to je očigledno. Neki od njih se spremaju za evropsko prvenstvo u šahu, to sve mora da se isfinansira i tako dalje. Kažete šahovska industrija. Ne industrija, ne mislim šahovska industrija. Šahovska industrija ne postoji. Dobro, ali vi ste mislili na određen... Mislio sam na nivo, na način rada. Znači, način rada je takav da se ta deca spremaju vrlo temeljno, studiozno i streme visokim dometima. A najviši domet je takmičenje na svetskom? Da, prvak i prvakinja sa ovog takmičenja idu na prvenstvo sveta u Indiju. Kada će ono biti održano? Ono će biti održano naredne godine. Ja sad stvarno ne bih znao da vam kažem tačno datum i koliko znam, tu je sve obezbeđeno osim puta. A put, znate koliko košta, 700-800 evra, sigurno možda i više, karta do bilo kog dela Indije, ne znam koje mesto. Znači, dobro, ovaj put Indije, Indija je, to je dobro, Indija je postojbina šaha. Kakvi su bili uslovi za takmičenje u restoranu Rujna Zora? Pa bili su, da kažem, relativno pristojni uslovi. Naša, imali su zasebnu salu, imali su dobro suđenje, dobar tretman. Kako su komentari učesnika bili na kraju? Pa, pozitivno, pozitivno. Jedino, što je malo internet bio kočio, pa su to malo, jer te se partije prenose daljinski, zato kako odigrate potez, ja mogu iz kuće da pratim vašu partiju. I oni svi međusobno sve prate. Ako to zakoči, oni imaju jake priredbe na to. Oni se spremaju za svakog protivnika detaljno i tako. Kako je bila ženska konkurencija ove godine? Pa veoma jaka. Tu je bila jedna mala Katarina Ostojić, koja je bila moj na neki način favorit, ali ja njih ne znam, nijednu. Ali bila je najmlađa, možda 15-16 godina ima ona. Ali i vodila je do pred zadnje kolo, međutim ona je završila kao druga. Ima ona i najveći rejting, a Jovana Srdanović je postala prvak države pobedom nad ovom malom. U zadnjem kolo ona ima 19-20 godina i ne znam tačno. Pošto je pravilo da pobednik predstavlja, ali pobednik mora da ima, ako napuni 20 godina, ne može da ide. Razumete? Znači, Stanko naš ima još šansi, on i pri iduće godine može da igra, ako postane prvak, moći će da ide na prvenstvo sveta. Evo, iskoristit ću jedan zanimljiv izraz žargonski, koliko je bilo kibicera na... Pa nije bilo mnogo, nije to bilo pokriveno medijski, ako treba. Znate, mada i šah po svojoj prirodi nije atraktivan, oni atraktivan to šahisti znaju da postoji simultani prenos tih partija. Oni sede kući u hladu, naruče piće, uzmu šta će osvežen. Koriste sve udobnosti. Jeste, i onda gledaj, ovde nisu mogli, nije radilo.
Čini mi se nekako da je ovo leto radno za članovi šahovskog kluba Aranđelovac. Svi odmaraju, a vi idete iz takmičenja na takmičenje. Tako vas je zateklo jedno zanimljivo takmičenje u Lazarevcu. Kakve rezultate nam donosite iz susedne opštine? Mi smo pravi, evo kažem, šahisti su zaljubljenici u ovu igru, zaista. Mi to sami platimo put, platimo kotizaciju, lično. To klub nema nikakve veze, niti mi opterećujemo kasu kluba sa tim stvarima. Mi, znači, se organizujemo, napunimo jedan, dva automobila, odemo tamo i sad tamo postoje nagrade, je li tako? Znači, za prvo plasirano grupo. I mi smo tamo uzeli prvo, drugo i treće mesto. Ali ste očekivali to? Ne, ne. Očekivali smo Pikula da će Bielemaestro biti u vrhu, a da su bili i drugi Bielemaestro, Intermaestro i Maestro također tamo. Očekivali smo da će on biti, ali on je bio drugi, a Luka Vojinović, naš šahista mladi, je zablistao i osvojio prvo mesto. Treće mesto je osvojio Vlada Luković, to je jedan mladi intermajstor iz Beograda. Majka mu je tu iz Orašca igrao jedno vreme za naš tim. Mi smo ga poveli sa nama. Znači, i nas trojica, drugi, Duško Joksimović, Lekić i ja, smo zauzeli mesto u samom vrhu i do kraja smo konkurisali za nagrade. U svemu ovog prilike pola platnog fonda smo, pola fonda nagrada smo im odneli, ali znači mi to zaista ne igramo u tu svrhu, niti polazimo sa takvom idejom. Nama je osnovni cilj da igramo šah i da se nadigravamo. Sad malo Lazarevčane možemo da diramo. Eto, došla je kaznena ekspedicija iz Aranđelovca i pokupila vam pare, ali ne, oni se ne ljute, njima je drago što su komšije tu bile i igrali sajedno sa njima. Zanimljivo je da je to prvenstvo odigrano u parohijskom domu Svetog Lazarevca. Jeste. Odakle je takva organizacija? Pa ne znam, pazite, to je, odakle je tačno, ne znam. Oni su selili taj turnir. To je postao memorialni turnir njihovog šahovskog majstora Kokanovića. I možda u okviru toga, ili možda što nisu drugo rešenje imali, ne znam, zaista. Mi smo jednom bili u jednoj kafani, jednom u drugoj kafani, jednom u Hotel Viz, tamo onaj ide. Kraj ste završili u crkvi. Ali mnogo je lepa, praktički dom se svim u redu. Verovatno je sve to na lice igre šah, rekao mi. I bilo je učesnika i sve. Verovatno neki ljubitelj šaha tamo, ne znam da li znate, jedna od tri kosturnice, kao što mi imamo, je baš u crkvi Lazarevačkoj. To je tu, dole. Znači, to je znamenito mesto po još nečemu. Glavna je ona u Ćelijama, a imaju i u Lazarevcu i naša ova u Aranđelovcu. To je spomen kosturnice. Znači, to je na neki način istorijsko mesto. Dobro, evo da podsjetimo naše gledalce i ujedno i ja i Maja da utvrdimo gradivo da šah klub Aranđelovac igra trenutno u prvoj ligi grupa Centar. Ne, prva ne. Prva liga Centralne Srbije. Centralne Srbije, to vidiš, treba da utvrditi znanje. Ja sam upisala. Postoje, znači, tri. Prva liga države, državna prva liga. To je ova u futbolu što igraju Zvezda, Partizan. Superliga. Superliga, da kažem. Onda iza toga imaju Vojvođanska liga, Centralne Srbije liga i ima liga, premijer liga Beograda. Ove timovi sa Kosova i Metohije se takmiče zajedno sa nama. Znači, oni to funkcioniše i takmiče se, znači, podeljene na tri dela i, znači, prvo plasirani iz te lige ide u tu superligu gde nema dalje. I u tom kalendaru te naše lige, koja su najznačajnije dešavanja? Pa to će se sve igrati na jedno mesto. Ovaj put je to, ja mislim, Bajina Bašta. Mislim da nisam pogrešio. Mislim, od 15. ili tako nešto, u toj nedelji, trećoj nedelji septembra, celoj, 9 dana, 2 vikenda i onih 5, 11 kola, rešavaće se sudbina, pošto ćemo opet konkurisati za, borit ćemo se za opstanak, to je sigurno. Naši ovi šahovski uspesi su zapaženi, ali sve više problema imamo. Ja mogu sad da vam ukratko kažem. To vi budete prvi koji ćete objaviti ko je mi, ako nekog uopšte to toliko. Pazite, naši najbolji šahisti, računam Bielemaestra, su mladi ljudi. To su srednjoškolci i studenti. E sad Luka, nama Luka počeo da radi. U isto vreme paralelno studira.
Da li će on moći da igra ili neće, to više nema veze sa njegovim odnosom prema klubu. On voli da igra za klub, ali više ne zavisi od njega i teško da će igrati. Znači, mi smo sad oslabljeni. Razumete? Stanko, ne znam sad, završio srednju školu, kakva su... To su znači naše udarne table sad, nešto što smo mi sami stvorili, pojačali se. Mi ne dovodimo igrače sa strane i ne plaćamo ih skupo i niko nema kod nas da igra, kao što čujete za druge sportske klubove, doveden je taj i taj po tim i tim uslovima i tako. Mi smo se sami izborili za ovaj rang. Verovatno nam je budžet u odnosu na bilo koji drugi klub u istoj ligi znatno manji. Uvijek iskoristimo vaše gostovanje da pomenemo i tu školu šaha. Koliko je ono ovo što je interesantno mladim ljudima i kako ih privlači? Pa vidite, to govorimo, kad govorimo o školi šaha, ja moram tu da postavim dve odvojene stvari. Jedna je stvar rad u samoj školi, što vele majstor Dejan obilazi. Znači, to je dosta je masovno, široko i znači svake godine na prvenstvu omladinskom, ovom škola, osnovni škola Aranđelovca, učestvuje impozantan broj učenika i vaša televizija je bivala tamo. To je po stotinak dece, dečaci, devojčice, znači i svih škola, i seoskih, i gradskih. Znači, to je jedan konglomerat. Znači, e sad, ono što nedostaje u zadnje vreme, to je pošto mi subotom pravimo dodatnu neku, pojačavamo rad, to je uz neku malu nadoknadu, to radimo, i pravimo ekstra, da kažem to, nemamo baš preveliko tu interesovanje. Možda da za iduću godinu bolje izreklamiramo, ali to će da krene tek pošto krene, znači, kad velemajstor obiđe škole, pa vidi ko je zajedno. Znači, ponovo je naše su deca na regionalnom takmičenju uzeli 10 medalje. 5 njih je se plasiralo na republička takmičenja. Znači, barabar smo s Kragujevcu. Znači, na tom takmičenju, ono obično u Kragujevcu regionalno, ove drugi gradove ne računa. Znači, to u Kragujevcu uzme recimo 50% i Aranđelovac 35% i svi ostali podele onih 15% od prva tri mesta u svim kategorijama. Pa da govorimo o toj školi šaha, koliko vremena je potrebno da vi napravite jednog dobrog mladog šahistu ili ti vele majstora? Sad, to su dve razlike, ali zanima. Treba mnogo... Sve zavisi od materijala. Kao kad mesite pitu. Znate, možda bude lepa pita, ako imate dobar materijal i umešni ste. Ako imate loš materijal, vi možda se trudite koliko hoćete, pita nema. Jel' tako? Neće da naraste. Neće. E sad, mi radimo mnogo i radimo sa svom decom i omladinom. Znači, zaista, kogod pokaže interesovanje, sad može dođe u klub. Ima tu i Cugeri su petkom, dolaze omladinci, igraju s nama. Znači, mi radimo, a odziv bude, to je pojedinačna stvar. Mi sad imamo tog Matiju Lojovića koji studira Matematički fakultet, on nešto ima neki problema i ono zadnje vreme. Imamo Colovića, ovog mladog igrača koji je sad u Matematičkoj gimnaziji. Nekako svi su otišli za Beograd. Znate, imamo sad, imamo i nemamo. Imamo malo Kajtaza. Imamo mnoge dobre, izostavit ću nekog, znate, uvek i postoji problem, dok ga počneš da nabrajaš, onda se razmišljaš da nekog ne. Mi imamo mnogo mladih i dobrih igrača. Imamo sad onih igrača koji su već prešli 25 godina, a mladi su, koje smo isto u jednom trenutku napravili. Znači, mi imamo sjajan potencijal među tom decom i mi nikad ne znamo da li će se pojaviti neki dobar šahista ili neće. Mi uvek radimo isto. Koliki je odziv devojčica kada je šah u pitanju? Odziv je sasvim u redu. Imamo jednu malu... Imamo više njih, ali recimo Ljubica je bila među prvih 10, ja mislim, na republičkom, Ljubica Milićević. Sad da ne bude, da druge ne, ali ona je u kontinuitetu, ona je već 2 godine prvak regiona bila. Znači, ona je naučila bukvalno kod nas u klubu, na časovima, ali što je dolazilo. Znači, i u rekordnom vremenu je savladala i prešla je neki put. E sad, tu je sad problem da li će to interesovanje da je drži.
da li mi nemamo ženski šah klub, to je sad poseban problem. Mi zato imamo, ne znam, znate, imamo dve muške ekipe. Znači, nama počinje ova, mi smo druga liga, prva ekipa, a druga ekipa je četvrta liga. Oni kreću 1. septembra, znači, mnogo ljudi voli da igra šah i mi to gledamo na neki način masovan, da što više ljudi uključimo, sve one zaljubljenike u šah, da nikog ne ostavimo van, da kažem, van igre. A normalno, akcenat je na mladima i jer na njima sve to staje, ne ostaje na nama. Naše je da mi to, da ih usmeravamo koliko možemo, posle se sami usmeravaju. Dobro. Eto, lepo za ovo gostovanje, dosta smo informacija saznali i preneli ih našim gledocima. I za sam kraj, koliko je uopšte pristojno to pitanje postaviti jednom kvalitetnom šahisti? Kako izgleda igra sa virtualnim protivnikom? Sa virtualnim? Da. Izgleda normalno. Pazite da nasite ništa, ovo je malo pitanje za malo duži odgovor. Više ništa nije virtualno. Možda igraš proti kompjutera. Poznato je da je Deep Blue, duboko plavi, pobedio Kasparova. Znači, od tada je... A drugo, ja sad igram, ja mogu da odem u klub da igram šah, a mogu da uđem na Chess Cube i da igram s nekim Filipincem. Da, da. Koji isto ima neki svoj rating i mi igramo, nemam pojma, jedan na drugog. Konkretno mislio sam kako izgleda igrati protiv računara. Protiv računara, pa izgleda, nažalost, mogu vam reći, dosta realno. Kao da igraš protiv čoveka s tim što ako podećiš nivo, on će te pobedi sigurno. Znači, nema šanse. Nema. Znači, pa kad je kompjuter, kad je izgubio svetski prvak, sad stvarno ne znam te relacije, ali znam da je Garri Kasparov u jednom trenutku poražen bio. I još nešto vam kažem, znači prvi omladinski prvak sveta je bio srpski šahista Bora Ivkov. Sad smo pričali o 1951. I nije jedini, još dvoje su bili, Nataša Bojković i Igor Miladinović. Znači, srpski šah ima jake korene.